prišli su mi dva mladići i rekli su izvini, da li si ti gej? Izvini, znači, fino vaspitana deca, znači vidi se da su tu roditelji dobro obavili svoj posao. I ja sam ono rekao, ne tičete se. Da, mimo prebijanja, mimo lomljanja nosa, jedna ono, izuzetno prijatna razmena. Ne bih mogao da se ovako šalim da su me ubili, ali sve ispod toga. Mene su najčešće napadali kada sam bila sama. Kada apsolutno ne postoji ništa što... apsolutno ne mogu sa sigurnošću da kažu ovo je lezbek, ili ovo je gej muškarac, ili ovo je trans osoba. Jedino je bio bitan moj fizički izgled. To što oni nisu sigurni šta sam ja. Već samim pojavom ona mora da zna da provocira javnost. Provocira većinu, a oni su ipak u manjini. Provocira zato što ipak to je perverzija i to je bolest. I oni moraju najpre da se idu lečiti. Ne smatram da smo mi neka zaštićena vrsta medveda ili paunova ili ne znam čega. Svaki taj nasilnik, nije samo nasilnik na nama transicama ili gejevima ili lezbikama, to je uopšteno, on je nasilnik. Mi kad na kera na ulicu šutnete, pa i to je nasilje. Danas, majko, ti ponosna budi, ti ponosna budi. U trenutku kada se kao država borimo na sve načine da podržimo rađanje, iz Hrvatske nam uvoze gej slikovnice. To pod hitno treba zaustaviti. Moramo da stanemo na put onima koji žele da nas ubede da je u redu da Roko ima dve mame, a Ana dvojicu tata. I gej ljudi imaju reproduktivne organe. Ako bih mogla da budem potpuno direktna. I gej ljudima niko, nikakav ministar, nikakva vlada, ni na kakvom svetu, ne može da odredi da li će da imaju decu ili neće da imaju decu. Niti da odredi, a niti da kontroliše. Tako da natalitet i to da li ste gej ili niste, nema nikakve veze. Ja se isto zalažem za porodicu. Ja bih voljela da imam priliku da zasnujem svoju sa svojom partnerkom i da imam sva prava koja su mi zagarantovana Ustavom, jer pored toga što u našem Ustavu piše da je brak zajednica između muškarca i žene, takođe piše da meni niko ne sme da uskrati moje dostojanstvo, a meni se moje dostojanstvo uskraćuje svaki dan. A čija je Srbija ako nije zemlja pedera? I na koje pedere tačno se misli kad se to kaže? Neka to budu pitanja koja traže odgovor. Ja sam Suzana Trninić, a moji gosti danas su Helena Vuković iz Udruženja EGAL. Dobar dan, dobrodošli. Sa nama je i Predrag Zdejković, gej aktivista. Dobar dan. I Jelena Vasiljević iz Labrisa. Hvala vam što ste ovde. Dakle, imali ste prilike da vidite ovaj neki presek koji je moj kolega Milutin Bojović napravio kada je reč o Srbiji i LGBT populaciji poslednjih 10-15 godina unazad, ali šta vi kažete na ovo gromoglasno na kraju, ovo nije zemlja pedera? Mogu samo da kažem da ovo jeste zemlja i pedera, i lezbejki, i trans osoba, i svih ljudi koji u njoj žive. Nekome se to sviđa, nekome se ne sviđa, ali mi živimo tu, postojimo, plaćamo poreze, tako? Ali nemamo iste prava kao i svi drugi. Je li to sad svedeno 2018. godine na to da li se to nekom sviđa ili ne sviđa? Samo na to? Pa ja se nadam da je tako. Ja se nadam iz prostog razloga zato što mislim da je prošlo to vreme nasilja, masovnog nasilja po ulicama i za vreme parada ponosa. Vi ste u subotu imali jedan prajd. Da, u subotu. I on je protekao kako? Protekao je bez ikakvih problema, da. Čak nije bio blokiran grad, ulice su bile, znači normalno je išao saobraćaj, samo taj deo kude je išla naša kolona, ta traka ulice je samo bila trenutno zatvorena za saobraćaj, prosto da nas ne bi udarila kola ili šta već, ali ono što je bitno, narod pored je sedeo u kafićima, šetao, neki su mahali, tako da nije bilo nikakvog incidenta. Minimalne policijske snage su bile, što u uniformi, što u civilu, nije bilo ono da nadleću helikopteri, da su borna kola parkirana. Što mogu reći da jeste uspeh. Mi smo završili taj Pride u Studentskom parku, gde su se normalno roditelji sa decom igrali, mi smo prošli pored, oni su mahali i to je bilo to. Ja kažem da polako ulazimo u to vreme da više Pride nije bauk. Da i biti gej i lezbejka nije bauk,
ali opet nismo to uredili zakonski. A kakva su vaše iskustva, Peđa? Pa da, ja bih tu u stvari da citiramo Ustav Republike Srbije, kažemo, Srbije je država svih njenih građana. Tako da, mi smo građani ove države, imamo pasoš i državljanstvo Srbije i red bi bio da država prestane i da ignoriše tu činjenicu, pa onda delom će krenuti i građani da to prihvate LGBT zajednicu kao sastavni deo ovoga društva. A šta znači to kad kažete da bi red bio da država prestane da ignoriš? Dakle, kako se država odnosi prema tome? Dakle, država, kogoda kaže da je država u ovom trenutku, može da kaže, ali vi sada možete da šetate, vi imate dva prajda godišnje, vi to ranije niste mogli, vama se ne narušavaju nikakva prava. Mi sad donosimo zakone kojima se vama olakšava da budete pravno vidljiviji. Da, ovaj snimak je bio, u stvari, 2001. On je prvi krvavi Pride, pa sve do 2018. godine i tu postoji ogroman napredak. Ali ako ćemo se zadovoljiti time, vi sada možete da šetate, to je isto kao vi sad možete da dišete vazduh jer vam pre toga nismo dozvoljavali. Negde postoji spisak onoga što LGBT zajednica zahteva i to nam je i vlada Republike Srbije obećala. A to je bilo pre svega pravno regulisanje istopolnih zajednica i pravna vidljivost trans osoba tokom i nakon tranzicije. Mi ćemo da razgovaramo o vašim zahtevima detaljno. Ja bih voljela sad, Jeleni, od vas da čujemo. Dakle, ako zamislimo Srbiju kao jedan koordinatni sistem, dakle, između slobode i homofobije, gde u tom sistemu se naša zemlja danas nalazi? Pa ja bih rekla i dalje da smo, nažalost, poprilično homofobično društvo, iako zakonska regulativa koju Srbija, antidiskriminacija zakonska regulativa koju Srbija već ima, postoji i dosta je jasna i dosta je konkretna, ali, nažalost, ono što uvek izostaje jeste implementacija tih zakona, koje dovodi zapravo do toga da nema sankcija za govor mržnje, nema sankcija za zločine iz mržnje i samim tim društvo i građani mogu se ponašati kako god žele. Jer ako sama država ne poštuje svoje zakone, kako će građani da ih poštuju? A znate, ako je argumentacija na to, ali izvinite, molim vas, ni, ne znam, prava porodilja se ne poštuju, mogu da se požele. Dakle, da li mislite da je LGBT zajednica jedina koja može u ovom trenutku da tu vrstu kritika iznosi? Pa, ja bih rekla na sreću da. Iz prostog razloga što ukoliko mi kao jedna manjina koja je dosta opresovana u ovom društvu možemo da iznesemo i da pokrenemo bar bilo koju vrstu promene, ja se nadam da će ostali krenuti za nama i da će onda ostali tražiti da se poštuju njihova prava. A veruju, na osnovu čega delite taj optimizam? Dakle, evo ja godinama gledam svašta, 22 godine sam u ovom poslu. I kad je reč o društvenom aktivizmu, stvarno je retkost i mora da postoji ogromna potreba većine, ogromne većine, da bi se bilo šta promenilo. Pa ako uzmemo u obzir da je dekriminalizacija istopolnih odnosa bila 1994. Da je homoseksualnost skinuta sa liste bolesti 2008. Znači, u zadnjih 10 godina LGBT zajednica jeste vidljiva i samo iz prostog razloga što su se stvorili uslovi za vidljivost LGBT zajednice. Što to znači uslovi za vidljivost? Pa uslov za vidljivost u smislu da ukoliko se javno outujete nećete biti privedeni. Do 1994. ste mogli da budete privedeni, a do 2008. ste mogli da završite u instituciji za mentalno zdravlje. Ako se autujete. Što znači da u tom slučaju, to su se stvorili uslovi da se mi autujemo i da budemo društveno aktivniji. Znači, ukoliko se uzme samo to u obzir, da u zadnjih 10 godina mi jesmo javno aktivni, doduše mi jesmo i duže aktivni, ali aktivniji smo i zahtevamo da se poštuje naša prava, to znači da u narednom periodu će biti, ja se iskreno nadam, još više poštovanja prema manjinama, uključujući LGBT zajednicu i sve ostale manjine. Dakle, kad je održan Pride u subotu, ako možemo i taj spot da pogledamo, matičarka normalno. Sad gledam u vas, Jelena, zato što ste u tom spotu matičarka, ali nevezano... Venčala sam Peđu. Jeste, da. Dakle, i to se svodi sad samo na spot. Pa dobro, spot je bio najava za taj Pride, čiji je slogan i bio matičarka normalno. I to je zapravo bilo jedna ironija koja se sama pojavlja u spotu, koja mnogo govori i ne znam ko je imao prilike da pogleda spot i u neku ruku i
smešan, neku ruku i tužan, jer u tom spotu ja tumačim ulogu matičarke, ona je matičarka starog kova koja vrši sad tu kolektivno venčanje. I sad dolazi mi prvo straight par koji ja obe ručke venčavam, čitam stihove Duška Radovića, šta već, i onda mi dolaze dve lezbijke i dva geja i kažu mi smo par. Par čega ste vi? Mislim, šta? Vas država ne prepoznaje, vi ne možete da se venčate po Ustavu Republike Srbije. I oni tu demonstrativno odlaze. Nakon toga mi dolaze čovek i žena da se venčaju, ali ona nije imala ličnu kartu, pa ja tražim na uvid, ispostavlja se da je to trans osoba, da je u ličnoj karti piše i muško ime, i muška oznaka pola i muški matični broj. Ja tu njima ne dozvoljavam da se venčaju. I onda se vraća, znači, na kraju taj straight par cepa venčanicu i kažu, kad ne mogu oni, nećemo ni mi. Ne želim da budem u braku kad drugima to pravo uskraćeno. Dakle, taj spot u stvari sadrži sve ono što jesu činjenice, osim tog na kraju. Nisam sigurna da ako ne možete vi, nećemo ni mi. Da smo mi dostigli taj... Dobro, niko vam to ne osporava. Ali da krenemo od toga. Dakle, on sadrži praktično jedan od glavnih zahteva koji je na Prajdu istaknut u subotu. Dakle, donošenje zakonskog okvira kojim će se trans osobama omogućiti pravna vidljivost, ali tamo stoji bez sakaćenja i sterilisanja. Hajde sad da mi objasnite konkretno o čemu se radi. Jeste, o čemu se radi, posebno imajući u vidu da smo mi doneli nedavno zakon koliko ove nedelje koji bi trebalo to da reguliše, a onda vi nekoliko dana nakon toga ipak to ističete kao zahtev na Prajdu. Pa baš zbog tog zakona ističemo, taj zakon je pod broj 1 kozmetičke prirode. U njega je uneta ta stavka da osoba može da se izvrši u dokumentima izmena oznake pola i matičnog broja uz potvrdu zdravstvene ustanove, što znači da mora da bude izvršena hirurška intervencija da bi osoba mogla da zameni svoja dokumenta. Srbija je članica Saveta Evrope čija je odluka da je zabranjena sterilizacija. Mi sad to unosimo u pravni okvir, znači vraćamo se korak nazad. Pre samo par dana je Svetska zdravstvena organizacija donela odluku da se transseksualizam skida sa liste mentalnih bolesti, prebacuje u domen seksualnog zdravlja. To će znači biti početi da važi sledeće godine. U maju mesecu, a do 2022. sve države koje su u sistemu, znači Svetske zdravstvene organizacije, morat će da implementiraju svoje zakone i prilagode svoje zakone, odnosno svoje klasifikacije, toj glavnoj klasifikaciji, to je sad neka lista 11 koja je doneta, da se znači kompletno transrodnost prebacuje u domen seksualnog zdravlja iz razloga da će osobama znači koje su trans i žele da izvrše svoju korekciju biti omogućeno kroz zdravstveni sistem da to rade, a da ne budu znači stigmatizovani da su mentalno poremećene osobe. I to je jedan veliki napredak i istorijski dan, taj 18. juni za celu svetsku trans zajednicu. A ono što je baš tih dana je doneseno, to su te izmene, dopune zakona o zdravstvenom matičniku. Da, ako možete samo da se tu zaustavimo, dakle, Skupština je usvojila izmene i dopune zakona o matičnim knjigama kojima se građanima, kako kažu donosioci zakona, omogućava da u matične knjige upišu promenu pola. O tome šta konkretno donose ove izmene, sa Marinom Dražić, pomoćnicom ministra državne uprave, lokalne samouprave, razgovarao je Milutin Bojević. Novina koja donosi izmene i dopune zakona o matičnim knjigama je mogućnost upisa promene pola u matičnoj knjizi rođenih. Promena pola će se upisivati na osnovu potvrde koju će izdavati nadležna zdravstvena ustanova. Ovo je svakako jedna od afirmativnih mera koje sprovodi država, a sve u skladu sa zakonom o zabrani diskriminacije. Zakon će se primenjivati u punom kapacitetu od 1. januara 2019. godine, a do tada će Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave i Ministarstvo zdravlja zajedno propisati podzakonski akt kojim će odrediti način izdavanja potvrde i sam izgled obrasca na osnovu koga će matičari upisivati činjenicu promene pola u matičnoj knjizi rođenih. A šta se dešava sa transrodnim osobama koje ne žele da promene pol, a jednostavno žele da drugo ime bude u matičnoj knjizi? To pitanje je pitanje medicinske struke. Mi ćemo svakako prepustiti Ministarstvu zdravlja i stručnoj i zainteresovanoj javnosti da donese odluku koji je to moment kada se može upisati u matičnoj knjizi rođenih da je neka osoba izvršila promenu pola.
Dakle, ja sad opet se vraćam na početak šta je usvojila Skupština Srbije. Dakle, da li ste dobili ono što ste tražili? Ne, nismo dobili ono što smo tražili. Vidjet ćemo šta će da piše na toj potvrdi. Dakle, postoji, znači sada čujemo od pomoćnice ministra, dakle, da postoji taj jedan period do januara kada treba nešto još drugo da se... Pa jeste, znate šta, zakon kao zakon je, kao i svi naši zakoni, neodređen i uopšten. I onda daje prostora po zakonskim aktima da kreiraju neku stvar koja nekome zavisi život. Vi imate skoro 20.000 ljudi u Srbiji, gledajući, znači, svetsku statistiku da je 0,3 do 0,5% populacije trans. Rodno, raznih transvarijeteta, vi, znači, u Srbiji po tome imate 20 do 25.000 trans osoba. Znači, vi automatski sad tražite da ti 20.000 ili ode pod nož, završi operaciju, da bi mogla promijeniti dokumenta ili da živi lažnim životima. Malo pre na ovom prilogu se pokazala Mija Popović, trans rodna osoba, koja živi tako već 11-12 godina i njoj u ličnoj karti piše i muško ime i matični broj, ali ona i dalje tako živi, ali ne može naći posao. Ne može da ostvari zaštitu zdravstvenu, zato što jednostavno vi ispred sebe vidite ženu, u dokumentima vidite muškarce. I to je ogromna kolizija. I to ostaje ukoliko se, dakle, ne izvrši ta medicinska tranzicija, takva situacija ostaje u buduće bez obzira što je donet zakon ovakav ili ne. Tako je. Ako sam ja to dobro razumela. Ako Ministarstvo zdravlja bude imalo sluha, što se iskreno nadamo... Ste razgovarali, znači ovo su pitanje za sve, možete slobodno se uključiti. Neformalni razgovori su bili. A što znači neformalni razgovori kad se zakon donosi? Dakle, kako se neformalno razgovara... A za zakona niko ništa nije konsultovao. Ne. Nijednu trans osobu niko nije konsultovao, niti je uključeno u bilo koje radno telo koje je bila rasprava o samom zakonu, kada su vršeni ti predlozi. Znači, niko od te interesne grupe nas nije zvao, kao interesnu grupu praktično, ali ono što nama sad preostaje, to je da se uzdamo u zdrav razum Ministarstva zdravlja, pošto je Svjetska zdravstvena organizacija već donela tu odluku da se briše sa domena mentalnih bolesti, da će imati, znači, sluha da ne mora da se ide do kraja, nego da to bude mogućnost. Da, pojedine organizacije su reagovali još u februaru na ovaj zakon, ali izgleda da džabe su reagovali, jer to nije uneto u zakon, ali postoji sada tu malo slobodni termin i definisanje tog člana, tako da je ostavljeno na slobodnoj volji Ministarstva zdravlja. Sada ja tu vidim taj period do sledeće godine gde aktivisti mogu da vrše pritisak na Ministarstvo zdravlja kako bi taj zakon u stvari bio dobar po trans zajednicu za koju je LTIB pisan. Tako da negde ja očekujem da će Ministarstvo zdravlja reći da ne treba ići pod nož i da se kraj te hiruške intervencije tada kad se može promeniti dokument, nego onaj trenutak kad se krene sa hormonskom terapijom i kada krene telo da se menja i osoba kreće da liči tom polu kome teži. Tako da i da lična karta bude to. Dakle, ono što ja samo sam pokušala da razumem, dakle, vi znate ko je Anđela Čeh, dakle, iz udruženja EGAL. Pa da, iz mog udruženja. E, jeste. Dakle, i vest koja je bila na RTS-u, dakle, u trenutku rasprave, dakle, taman pred usvajanje zakona, Anđela Čeh pozdravila predložene izmene i dopune zakona o matičnim knjigama, jer trans osobe do sada nisu mogle da ostvare svoja prava zbog pravnog neprepoznavanja, odnosno nedostatka adekvatnih ličnih dokumenata. Zbog toga su, kaže, izmene zakona mali korak za Srbiju, a veliki za trans zajednicu. Dakle, Anđela ne pominje ni sakaćenje, ni sterilisanje koje se navodi u ovom prvom zahtevu. Ona govori o malom koraku za Srbiju, a velikom za trans zajednicu. Ali to nije izjava od pre neki dan, Anđela Čeh. To je izjava kad je zakon bio u pripremi, kad je sa vlade prešao u Skupštinu. To je bio taj februar mesec. Pa je promenjen taj koji je bio na vladi, on je i bio u parlamentu? Ništa nije promenjeno. Ništa nije promenjeno. Tad je postojala šansa da samo da se omogući promjena pola u dokumentima. Kasnije je dodato na osnovu potvrde medicinske. To je insistiralo Ministarstvo zdravlja. Drugo, Helena je završila hirušku intervenciju. Ona je promenila ličnu kartu pre koliko godina? Pre dve godine, kad je bila ta intervencija. Bez zakona. Znači, ona je uspjela da sve to obavi i dobije ličnu kartu i bez zakona. A mi sad imamo zakon koji je to omogućava.
a to već kako može sam da ja se obavi. Kako sam pre dve godine? Postojala je preporuka Ustavnog suda iz 2012. godine, koja je pravno obavezujuća bila za sve matične službe u Srbiji, da lice nakon znači, izvršene operacije može promeniti sva dokumenta, diplome, bla, bla, bla i sve to. Tako da ništa novo nije urađeno. Čisto je ono što je bila ustavna preporuka ubačena u zakon i ništa više. Sem što ide korak nazad da treba ta potvrda od zdravstvene ustanove, što daje dodatnu patologizaciju. Ali samo, dakle, kad pričamo o toj potvrdi zdravstvene ustanove, dakle, mi kad pričamo, malo sam, pripremajući se za emisiju, sam malo s tim upoznala sad, mi kad pričamo o toj medicinskoj tranziciji, ona koliko traje, prema onome što sam ja videla, 2 do 5 godina. Tako je. Dakle, čak ako je neko pristao da se podvrgne, dakle, on je u jednom statusu 2 do 5 godina u kojem ne može da se izbori sa svojom... On je pravno nevidljiv. Znači, vi od tih 5 godina ili 2, zavisi sve individualno kako će da hormoni reaguju na telo i kako ćete proći taj prvi deo, tu psihološko-psihijatrijsku evaluaciju. Ono što je veoma bitno, to je da ljudi u tom momentu, u tom vremenskom periodu moraju nečega da žive, moraju da rade. Vi čak u toku tranzicije, pri ulazku u hormonski deo, imate taj takozvani real life test ili test stvarnog života, gde vi imate obavezu da godinu dana sledećih živite u tom željenom polu. Znači, vi ste bačeni kao meso pred zveri. Pa ako preživite, preživite. Vama nije, uz taj korak nije omogućeno da promenite dokument u skladu s tim kako izgledate, da bi mogli lakše naći posao. Vi ako odete na razgovor za posao, bez obzira na vaš CV, vas kad vide, vi ste žena, u dokumentima piše muškarac, on ne želi više da razmišlja, on ne želi probleme u svojoj firmi, pogotovo privatnik. Retki su poslodavci. Ja sam imala tu sreću da imam poslodavce koji su veoma senzibilisani i koji me to nola, koji su gledali stvarno moju CV, nisu gledali to da li sam ja trans ili sam operisan ili nisam. Razumete? Ali su retki takvi poslodavci. Znači, treba i njih osnaživati. Ali to je opet deo koji mora biti prvo zakonski uokviren da bi moglo da se bilo šta dalje uradi. Znači, na samom početku tranzicije, kad telo počne da se menja, potrebno je osobi omogućiti da izmeni dokumenta da bi mogla da iznese tu tranziciju do kraja. Da živi u tom željenom rodu. Pa hoćete sada, hoćete da razgovarate sa bilo kim? Dakle, to ste iznali na Pride u subotu. Naravno. I šta sada? Ulica je jedno, institucije su drugo. Pride je dobro sredstvo da skrenete pažnju na sebe. O tome će Peđa malo više da priča. Da skrenete, znači, medijsku pažnju. To je jedini dan u godini kad vas neko čuje šta vi zapravo želite. Pa nije jedini dan, dakle, 2 dana su. Pa dobro, 2 dana. Jedan je u junu. Od 365. Imamo i tu temu zašto su 2, a nije 1. Ali evo, šta se postigne ovim junskim? Da, mislim, baš smo sad na putu do studija govorili kako mediji ignorišu LGBT prava tokom cele godine, osim kad je Pride. Tad se malo tako podigne medijska pažnja. Meni je sad tu najproblematičniji javni servis koji u proteklih 4-5 godina nije imao ni jednu emisiju koja se bavila LGBT pravima, a negde ga, da, ja ga redovno plaćam. Ja sam pošten, ja ga redovno plaćam i negde sad ne vidi to da je RTS napravio. A bilo je i tema koje su to nacionalne. Mogla da se obradi ta gej slikovnica iz Hrvatske i ministar. Ja sam kontaktirao RTS i predložio im i oni su to izignorisali. Tako da ja negde ne vidim ni jedan drugi način kako doći do malo veće pažnje medije, da im možemo malo da pričamo o tome šta nas muči, šta mi uopšte hoćemo. Pa evo, izvolite, dakle, odmah sat vremena. Sad ćemo. Tako, hvala vam na tome. Jelena, izvolite. Pa ono što definitivno upeđe u pravo, mi imamo bukvalno vidljivost, to je ta 2 dana kada smo vidljivi, ali ono s druge strane, ono što mediji isto dobiju od nas redovno jesu saopštenje sa drugih događaja. To je masa konferencije, to je masa kulturnih događaja, to je masa svega. Ali mediji jednostavno ne žele da naprave prostora za vidljivost te teme. Ali to nije odnos samo prema vašoj... Dakle, ja radim u medijima, ja znam da je to takav neki odnos prema nizu stvari u ovom društvu. Dakle, to je jedan veliki društveni problem koji se zaista ne tiče samo LGBT zajednice. Morate da mi verujete da je takav odnos... Istina. ...prema nizu drugih stvari. Razumljivo je, ali čija je to onda odgovornost? Nas koji organizujemo, radimo, izveštavamo ili medije koji to ne prenose?
To je sad već drugo pitanje, to su već drugi nivoji. Ja? I gde uopšte imamo prostora zapravo da jeste, budemo... Ajde sad, kao vi ste privatni mediji, sad da. Možemo kažemo vama oproštamo sve, ali sad Hvala. Imamo nacionalni servis koji plaćaju građani i gde treba mnogo više da se bavi društveno odgovornim temama, a ne... to, ono, estradom ili zabavom ili šta već. Tako da negde to, njih možemo uvek da držimo kao odgovorne, a vama koji morate da živite jel, od rejtinga i reklame, da kažemo, ajde, za vas ćemo da gledamo kroz prste. Ali to je sad sasvim nešto drugo. Mi imamo... problem je rešen da su se mediji malo senzibilisali da mnogo lepše i bolje izveštavaju nego što to bilo ono 2001. kad smo imali onu krvavu paradu. Ali primećujemo da to sve manje i manje. I nas uvek optužuju kako ne radite ništa tokom cele godine, samo paradirate. Nije istina. Radimo non stop cele godine, ali to niko o tome ne obavezuje. Ja mogu da razumem kao ne postoji interes javnosti da zna, ali da... Mi radimo, tako da to što ne prođe kroz mainstream medije, nego to bude okačeno na nekom sajtu, to je već sad nešto sasvim drugi nivo. Da. Da li, ako to jeste odnos čitavog društva prema ovim problemima, da interes javnog mnenja nije, ne želi da zna. Dakle, ne želi da vas vidi, ne želi da zna da postojite, ne želi da zna kakvi su vam planovi, ne želi da zna da imate zakonske mogućnosti da menjate polje, budete i pravno prihvatljivi. I zašto bismo vas zvali na televiziji i pružili vam bilo kakvu mogućnost da govorite? Zato što samo iritirate. Opa, hvala. Kao što reče, tu smo. Kao što reče ona gospođa. Služimo narod. Da. Što reče gospođa. Da. To je samo što je to iz 2001. To je jedan pregled ovih poslednjih 18 godina. Da. Da, ali to je nevjerovatno. Ne mogu da verujem da neko može da iritira svojim postojanjem. Samo zato što diše. Što traži osnovno pravo na slobodno kretanje. Samo zato što je rođen drugačiji. Nije hir nečiji biti ali, gej. Ali Helena, kad je bila utakmica, kad je igla Hrvatska, pa mi smo mrzeli tada i Hrvate. Mi smo se pitali da li su straight ili su gej. To je ono, čim nisi sa mnom protiv mene su. Ali Švajcarci su mnogo više mrzeli, kako sam primetio na društvenim mrežama. Švajcarce. Da, ali, znate šta? Mi sada tu možemo da raspravljamo, mislim, istina je, nas narod ne želi na televiziji u medijima i to stoji. E sad, kako mi društvo želimo da pravimo? Ono, koje separatiše i ono, stavlja u geta i da mi vas ne vidimo. Da ne vidimo Rome, da ne vidimo Albance, da ne vidimo geve, lesbije, da ne vidimo mi to, nego da vidimo samo nas i nama bliske. E, ali i šta od toga? Da li ćemo od toga dobiti bolje društvo ili gore društvo? Da li će to biti srećenje društvo ili neće? To je ono sad... To je meni kao aktivistički važno. Sada, da li je to drugim građanima bitno, ne znam, ali meni jeste. A da li je ovoj grupi ovde mladih građana bitno? Šta? Da li, kako ćemo mi društvo da dobijemo ako Helena, Peđa i Jelena nisu često na televiziji ili ih nema uopšte? Hoćemo biti bolje društvo. Smo se izborili sa tim, mi nemamo više pripadnika LGBT populacije u našoj zemlji. Kad oni nisu na televiziji. Pa nemamo, ali to je više sad stvar celokupnog društva koje ovde mora se promeniti na neki način, mislim. A i ti si Nikola deo tog društva. Pa da, ja sam takođe nekad marginalizovan na neki način i zato i primeti, zato i možda neko možda i da primeti da se to dešava njima. Ja mislim da je to možda i ključno da samo moraju neke stvari samo se promene. Neke stvari su koje stvari? Pa, ne znam. Nemo teško pitanje za nekog druga. Evo Ivanu, Ivana, koje su to stvari koje moraju da se menjaju u ovom društvu? Za mene teško pitanje. Pa ja mislim da je vidljivost jako važna. Mislim da je važna u svakom pogledu. Znači, nevezano koja stvar je u pitanju, da li je u pitanju vaša zajednica, da li su u pitanju Romi, da li su u pitanju Albanci. Zato što vidljivost dovodi do neke vrste prihvatanja. Mislim, ja s time nemam nikakav problem. Prihvatanje ili iritiranja? Hoćemo prvo da iritiramo, da dobro iziritiramo, da bi nas prihvatili. Je li to taj put? Aleksa? Pa po meni to je neka urođena agresija kod nas Srba ili tako nešto, Balkanaca. Pa ne, koja mora biti usmjerena ka nekom. Na populaciju vi imate u svim društvima. Dakle, nije to samo srpski recept. Dakle, mi se prosto sad samo privikavamo. To je neki moj stav. Usmjerena ka svima koji su drugačiji. Sad ono, gejevi ili Romi, ali možda prema gejima malo više. Sad, ne znam tačno. Mislim...
Šta znam, ja bar kad vidim dvoje ljudi koji se drže na ruku. Reci. Da li tebe gejevi iritiraju? Pa mene lično ne, znam ih nekoliko. I u dobrim sam odnosima sa njima. To ti kažem. Ja uvek sam bila pobornica toga. Zašto bi zdravog straight muškarca iritirao gej? Ne bi. Što više gejeva, njemu više slobodnih devojaka, ali tako? I onda dođe i Jelena i kaže, razumeš? Znači, tebi gej čini uslugu time što je gej. A onaj ko napada geja ima problem sa sobom i sa svojom skrivenom seksualnošću. Šta? Vidiš, on sme, a ja bi, ali ne smem. I to mi stvara frustraciju. E sad ću da ga bijem da ne može ni on. To je čisto, to je homofobija, latentna homofobija. Naravno, ja se sa Helenom ne slažem uopšte. Zato što mi imamo sada to, homofobe stavimo, oni su svi latentni gejevi, oni bi svi da budu gejevi, ali ne sme i onda ovog hoće da bije u koji sme. Mislim, što onda u prevodu znači mi se međusobno bijemo i to uopšte nije vaš problem. Pustite njih, oni se sami biju sa sobom. Ne, mi imamo tu praksu da volimo da se iživljavamo nad slabijima. I to bilo kao žene, Romi, trudnice, šta god, negde, da se osjećamo bitnije. I to vidim kao i ono, patologiju. Negde umjesto da smo gradili taj, i sada ajde da odemo u srpsku tradiciju, to viteštvo, mi pomažemo slabijima. Ne, mi smo jaki, sad će da ga bijemo, da budemo još jači. To što sam ja napumpao svoje mišiće u teretani, to znači da ja trebam ovog mršavog da bijem. Ne, sasvim drugačije. Ovi koji su, se, ono, koji su snažni i hrabri, treba u stvari da pomažu slabijima i da to bude kao vrednost koju mi promovišemo. Ali jesu li gejevi isključivo slabi? Nisu. Krenuli su da se pumpaju po onim teretanama. Bog ih blagoslovio. Dakle, aha, izvolim. Nešto baš u vezi toga dizanja tegova sam htio da pomenem. Recimo, ja znam par homoseksualaca i niko od njih nekako nije zainteresovan za tu maču kulturu. Ja mislim da je to u stvari razlog zašto su oni marginalizovani na neki način. Jer ovde postoji jednostavno ta neka dominantna kultura kako muškarci treba se ponašaju. A sad, iz kog god razloga, homoseksualci nekako ne prate to. Mislim, možda bi trebali malo više dižu tegove, možda bi trebali neko srpsku zastavu na zidu. Evo kaže Peđa da se radi na tome. Pa, da, ali sad kao svaka populacija imamo raznih. Onih koji, to, sport, teretana, uniforme, vojska, to skroz ih to nešto kao... ali meni to kao, na primjer, uopšte ne zanima. Ajde, pričamo o dizajnerima i modi i to. To je moja tema, hajde. Da, ali da, ima nas raznih. Ja ne krijem to da spadam one feminizirane gej muškarce, koji su mahom, u stvari, na meti maltretiranja zato što mogu da nas prepoznaju. Vidljivi ste. Da. Pa to. Dakle, kad pričamo o tome, dakle, imamo taj problem s vidljivošću, ali imamo još jedan, kakav je odnos države prema donošenju zakona o istopolnim partnerstvima posle reklama. Gledate odgovor. Dakle, imamo zakon koji bi trebalo da reguliše, kada je reč o promeni pola, da postanu trans osobe pravno vidljivije, a nemamo zakon koji nije dobar, treba da se doradi. Ali nemamo uopšte zakon koji reguliše istopolna partnerstva. To je jedan od zahteva koji se čuo i na Prajdu u subotu. Kako ćete ja tek već, do ovoga da stignete? Da, ja već moram da ispravim. Zakon, to jest model zakona postoji. Model zakona za registrovanje istopolnih zajednica postoji od 2010. Izradio ga je Labris u saradnji sa advokatima. I on je zapravo vrlo tehnički zakon koji zapravo reguliše pravno-nasledna prava, pa recimo što još posete u bolnicama, podizanje kredita, poreske obaveze i sl. Tako da u principu taj tehnički zakon postoji, samo što još uvijek nije bilo javno slušanje, niti je stiglo do ministarstava, vlade i parlamenta. Jeste li sa bilo kim razgovarali na tu temu? Dakle, pričalo se o građanskom zakoniku? Pričalo se, međutim... I to je utihnulo? Da, utihnulo iz prostog razloga što istopolno partnerstvo su upravo iz građanskog zakonika izbačene na marginu, to jest u komentari, i onda su volšebno nestali iz komentara. Mi jesmo razgovarali i imali smo razgovore sa Kancelarijom za ljudska manjinska prava, sa Odborom za ljudska manjinska prava u okviru parlamenta i bilo je dogovoreno više puta se održi javna rasprava. Međutim, do javne rasprave nikad nije stiglo iz prostog razloga što uvek nekako se desi da u medijima pukne gej brak.
sledeći je gej brak, stiže na gej brak u Srbiju. Međutim, ono što ni medija, ni reklo bi se masa političara i aktivista ne pravi razliku, to je zapravo ne ni u pitanju gej brak, nego u pitanju registrovane istopolne zajednice, koje su totalno dva različita pravna instituta i zapravo bi trebalo samo da se nekako čuje na više strana. Ono što je definitivno što stoji jeste da je Kancelarija za ljudska manjinska u okviru antidiskriminacijne strategije akcionog plana, da već postoji zapravo izrada modela zakona koji stoji zapravo Ministarstvu rada, socijale i Ministarstvu pravde i trebalo bi da se oformi radna grupa vezana za izradu modela zakona. Međutim, civilno društvo opet nije pozvano za oformljavanje te grupe, a s druge strane do izrade modela zakona nije došlo. Vlada je između ostalog i potpisala i usvojila strategiju i akcioni plan, tako da na više nivoa opet dolazimo do toga da se evidentno još uvijek ništa neće rešiti. Dobro, ako sam vas dobro razumjela, sve izgleda kao da se radi. Sve izgleda kao da se radi, a zapravo sve konstantno statiramo u mestu. A s druge strane, ono što je nekako najvidljivije jeste da zapravo čak premijerka i njena partnerka nemaju mogućnosti da regulišu svoju vezu, svoj odnos. Pa dobro, eto, to sad vas jako potresa, ali premijerku ne potresa, pa što se vi sad potresa? Mene lično da, mene lično potresa što zakon ne postoji, a smatram da i većinu zajednice, jer mi jesmo bile u odnosima, i bit ćemo u odnosima i nekako jeste nama je neophodno da se pravno regulišu određene stvari. Da ukoliko se nešto dogodi moje partnerki, da ja mogu da odem do bolnice, da ukoliko ona ostane bez posla, da ja mogu da preuzmem plaćanje poreza doprinosa i zdravstvenog, da ukoliko da imamo neke poreske olakšice u tom slučaju, da, meni je to zaista važno. Dakle, vi ste sad pomenuli premijerku Brnabić i nekako su u ovoj zemlji stekao utisak kad smo dobili gej premijerku da će sada sve te stvari rešiti, ali imajući, da, bukvalno tako, ali i dalje ostaje taj utisak da ova zemlja prosto ne može da prihvati realnost, a to je da istopolna partnerstva postoje. Dakle, vi imate svoju partnerku. Da. Sa zakonom bez zakona, dakle. Tako je. Da. I šta ćemo sa tim? Dakle, zašto nije jednostavno to prihvatiti? A evo, prihvatili smo Anu Brnabić i znamo da ona ima svoju partnerku, pa je bilo i na naslovnim stranama i kako izgleda i čime se bavi. To nas jako zanima i to nam je super. Da, ono što je jedino što nismo videli, to je u nekoj zvaničnoj poseti. U zvaničnoj poseti do sada još uvijek nismo primetili. Videli smo na otvaranju festa, reklo bi se, ali da, zvanične funkcije ne. Što opet dovodi do toga da partnerka nije prepoznata pravno. Ja mislim da ne treba da ide u zvaničnu posetu. Zbog čega? Pa zašto bi išla? Pa ako je Toma mogao da vodi svoju gospođu, onda može i Jana. Nikolić je bio predsednik, to je velika razlika. Ok, možemo da pričamo o premijerima koji su svoje supruge vodile u zvanične posete i koji su otvarali određene institucije zajedno. Možemo da razgovaramo o zvaničnim putovanjima u inostranstvu i posetama na kojima su premijeri bili. To zapravo dolazi, mislim, ne možemo praviti razlike. Zašto bismo pravili razlike u tim slučajima? Problem je u tome što ona je njoj devojka. Njoj nije partnerka, iako mi nju zovemo tako, nije. Nije ni supruga. Da se mi ne lažemo, ono je njoj niko i ništa. Zapravo. Ja se opet vraćam na to. Cimerka. Dobro, ali ako partnerki, devojci ili već kome, Ani Brnabić to ne smeta, ili samoj Ani Brnabić, zašto bi to smetalo bilo kome ovde? Mislim, sloboda, evo kao ja. Ja sam od onih koji ne žele da se venčaju, iako imam partnera već 9 godina. No me interesa, ali sada možda je Ana u istom, im ili oni ne žele da se venčaju, to malo su kao progresivnije brake, zastarele institucije, ali mi imamo gomilu istopolnih parova koje žele. I mislim to da se ne lažemo... Zbog vrlo konkretnih razloga koje je Jelena... Vrlo govorila. Ali meni je onaj najgori, ja volim tako da zavišam one najgore scenarije, a to jeste... Matori smo i partner vam umre u bolnici i vi dođete po njegovo telo da ga sahranite. Ovi kaže, vi ste njemu niko i ništa. Šta mu ti dođeš? Cimer. Ne može, nek mu dođu rođaci i to je to. Vi ste stekli imovinu, neku stan za vreme života. Igrom slučaja vodilo se na tog partnera koji je recimo digao kredit i ako ste zajedno učestvovali u tome, partner umre. Doći će neki rođak deseti da nasledi taj stan, ne vi, ali vi ste i dalje niko i ništa toj osobi.
To su problemi koje ljudi ne shvataju, nego se odmah hvataju na instituciju braka, šta će nam gej brakovi. Eto, sad će i decu da usvaju. Pa koliko mi imamo ovde partnera i partnerki koje odrastaju deca od jednog od ta dva? Da li od partnerke, da li od partnera? O tome ćemo da razgovaramo, ali mi smo malo otišli do Skupštine Srbije, postavili jedno pitanje. Može li država da vam odredi koga ćete da volite? A baš smo našli, dakle, pitali smo poslanicu Dveri Mariju Janjušević, a pitaju je Milutin Bojević. Srbiju za 5 godina vidim pre svega kao državu prijatelj porodice. Hoću zaista da verujem da zakon o finansijskoj podršci porodici, o kojem ćemo uskoro raspravljati u Narodnoj skupštini, jeste nešto što sadašnja vlast želi iskreno da podrži. Dakle, pre svega je vidim kao prijatelja porodice i kao nekog ko neće promovisati niti nametati nikakvu antiporodičnu meru. A zašto su istupovi brakovi antiporodična mera? Zašto su antiporodična mera istupolni brakovi? Da li istupolni brakovi mogu dobijati decu prirodnim putem? Izvinjavam se, nije pristojno odgovarati pitanjem, ali ja ne umem drugačije da vam to objasnim na najjednostavniji način. Tradicionalne vrednosti su suprotnosti sa istupolnim. Ja sada ne pričam o tradiciji, ja pričam o prirodi. Dete mogu dobiti muškarac i žena, je li tako? Da, ali istupolni parovi mogu da usvoje dete. Koje su rodili muškarac i žena? I dakle, istupolni parovi ne mogu da budu... Ne vidite Srbiju gde je normalan brak istupolni parovi? Ja zaista nisam stručna da ocenjujem šta je normalno, šta ne. Jedino što nije normalno bilo kome nametati bilo kakvu ideologiju. Hajde sad, dakle, da razrešimo ovaj niz nedoumica. Kako može istopolna zajednica da ima decu? Ja mogu da iz iskustva, ajde ovako, da krenemo. Moje prijateljice imaju decu. Neke imaju iz prethodnih brakova, a neke su zapravo dobile decu u partnerstvu. Što znači da su radile inseminaciju, što odišle su na veštačku oplodnju, tako da mogućnosti su razne. Mi reproduktivne organe imamo i koristimo ih. Deca postoje, samo što opet pravno nije ništa regulisano. Da, stajeći da je u pitanju samohrana majka u tom slučaju, ali postojala se, deca postoje i postojaće je. Kao što je Ana Brnabić rekla, država ne može da odredi da li ćemo mi da pravimo decu ili ne može da nam zabrani. To ono, da kao na primjer Jelena i ja hoćemo da se ostvarimo kao roditelji, možemo da odemo na veštačku oplodnju i ona rodi dete. I koje se dogovorimo da će ona da odgaja sa svojim partnerkom. I to je to. Postoje banke sperme po celoj zapadnoj Evropi. Uskoro i u Srbiji. Uskoro i u Srbiji, gde može da se ode i kupi. I eto, posle 9 meseci... Eto, deteta. A s druge strane, nas dvoje u toj celoj priči, otišli smo kod notara i regulisali smo šta se dešava u slučaju mame 1, mame 2, otac 1, otac 2. I eto ga. Znači, mi imamo mehanizme, mi možemo donekle da, ali država opet nije dala potpunu prepoznatost toj deci u tim slučajevima. Problem koji nastaje jeste da postoje deca koje trenutno žive sa dve mame, najviše. Najviše, da. I sada, ako se biološkoj majici nešto desi, nje partnerka ne može da nastavi da brine o toj deci. Iako su ta deca s njom 10 godina ili koliko već. I to bi se zakonom o istopolnim partnersima regulisalo. Da, regulisalo bi se to, između ostalog, usvajanje dece, između ostalog, kao i šta se dešava u smrtnim slučajevima, u bolnicama i u svemu ostalom. To je životnim situacijama za nas. Ali mi sad ovdje imamo još jednu stvar, a to je kad se pominju istopolne zajednice, mi sad govorimo o gej brakovima, a onda se kaže naši zakoni to ne dozvoljavaju, a onda kad vam dozvolimo brak, to znači da vi sad možete da usvajate decu i onda to tako neko kolo jeste vrzino sa različitim pitanjima, ali vi ste, Jelena, u jednom trenutku rekli da te stvari nisu iste
Nisu iste, to su u pitanju dva različita pravna instituta. Mi ne pominjemo brak. Brak kao institucija jeste u Ustavu zajednice muškarca i žena. Mi jesmo od 2003. i 2004. jesmo radili amandmane i na ustave, na porodični zakon i Labir se konkretno radio na tome. Ali smo onda došli do toga da potrebno napraviti totalno novi pravni institut koji bi se zapravo regulisao sve. Ali samo da vas pitam, dakle, ako je legalizovano, da li je važno kako se zove? Da li se zove zajednica? Nebitno je. Naravno, brak kao institucija je prevaziđeno. Ali, nažalost, mi smo ljudi dalje vrlo tradicionalno patrijarhalno društvo koje insistira na tome da se to zove brak. Iako porodice u različitim formama već postoje. Samo mi nikako pravni instituti nikako da stignu praksu koja je već uvelika u Srbiji. Mm-hmm. I to je to. I problem je, mislim, istopolni brak je zabranjen Ustavom. I mi tako ga je tako gledamo. Ali, s druge strane, Srbija ima vanbračne zajednice koje su takođe zabranjene za istopolne parove. Mm-hmm. Znači, i vanbračna zajednica je samo institucije muškarci i žene. Tako da, istopolni parovi negde sad tu su u nekom limbu, postoje, ali država ih ignoriše, iako postoje i evropske, presude evropskih sudova i UN preporuke. Svašta. Jeste, što su neke preporuke, ako možemo taj tweet da pogledamo, mislim da je to tweet Danka Runića, dakle, koji govori o tome, o praksi u stvari koja postoje u Evropskoj uniji i poziva se u stvari i na, ako smo mi na putu ka Evropskoj uniji, dakle, da je to ta situacija koja nas čeka. Samo ja bih da probamo da razjasnimo šta je od 2010. Zapravo idu sve preporuke Brisela, Ženeve i svih ostalih internacionalnih institucija idu ka Srbiji da treba pravno regulisati istopolne brakove, da treba regulisati, to jest usvojiti zakon o rodnom identitetu, treba raditi... Ali kažu, možemo možda da vam dozvolimo pravno da regulišete zbog kredita, zbog bolnice, zbog svih tih nekih životnih stvari, ali usvajanje dece, dakle, o tome ne možemo uopšte da govorimo. Ok, razumem ja s tog aspekta, ali šta ćemo onda da radimo sa decom koje već postoje? Šta da radimo sa roditeljkama koje već odgajaju decu? Šta se dešava u tim situacijama? Ta deca su opet pravno nevidljiva. Ukoliko se nešto nekome desi, deca opet volšebno nestaju u celom sistemu. Zašto? Tu se vraćamo na temu interesa deteta. Jer u stvari svaki zakon u stvari prvo stavi interes deteta, pa sve ostalo ko šiša. Ali sad ovdje imamo to da je žena otišla, ajmo, u Češku, otišla u banku sperme, kupila tečnost i postala majka. Tako je, okay. E sad, u izvodu iz matične knjige rođenih, to dete nema oca. Ne zna se ko je. Dobro, nije ni prvo ni poslednje. Jeste, ali on ima partnerku sa kojom će to dete da odgaja. I sad, i ona želi da se u partnerka ima ista prava koja ona, želi da da. Država kaže, ne može. Ne može dete da ima dve majke, ali ona ima dve majke. Ali, i sad to ide to. Mm-hmm. I tako, I tako se vrti. Dete će otići u hraniteljsku porodicu, a ne da bude uz osobu koja je odgajila. Uz koja je odrastalo. Da je nazovemo majkom. Majkom, majka dva, da. Mm-hmm. I sad, oni, znači, gde je to interes deteta? Ako dete bacimo u sirotište, u neuslovne objekte, pošto znamo kakva su nam sirotišta, ili u starateljske porodice koje će opet da to rade samo zbog novca, ne zato što vole decu, i dete će biti izmešteno iz primarne porodice. Da. Iz primarne porodice u totalno nepoznat svet. Zamislite traumu tog deteta. I gde je tu interes deteta? Dovoljno je s druge interes strane. Deteta. S druge strane, možemo da se vratimo na to ukoliko obe partnerke nisu autovane. To jest ukoliko jedna partnerka čije su deca zapravo nije autovane i nije prepoznata druga partnerka od strane porodice uopšte. Porodica njena primarna može da uzme tu decu. Opet se partnerka ne vidi u celoj toj priči. Mm-hmm. Tako da opet neko je oštećen u celom. Mm-hmm. Neko je želeo da... Aha, a može li mama i mama da obavi istu ulogu kao mama i tata, mislim? Absolutno. Naravno da da. Naravno da da. Ovo nije Nenad Popović, dakle ovo je Aleks Tešić. To su dakle, dva estrogena, nije kao estrogen i testosteron, dakle nemamo kao tu dominaciju. Tu nema nikakve veze. Vaspitanje dece nema veze sa estrogenom i testosteronom. Redkost? Nije redkost. Mi smo imali ratove, tako da nije redkost. Samo sekund. Ono čemu bih volila ti malo da više... ono što se dešava jeste da istopolni roditelji planiraju svoju decu. Znači, ukoliko ja i moja partnerka želimo da imamo dete u Srbiji, mi ćemo razmišljati godinama o tome da li želimo da živimo prvo u Srbiji, da li to želimo da naše dete odrasta u Srbiji, da li želimo upletenost centra socijalni rad, kako će dete odrastati. Znači, to je nama vrlo svesna odluka. Mi to se nismo otišle i završile posao kao to je to, idemo. Ne, znači što dovodi do toga da ćemo mi vrlo razmišljati o tome kako ćemo vaspitavati to dete, gdje će se školovati to dete, kako će to dete biti čovjek. Zar ona neće izvaliti da ostali
ostala deca imaju majku i tatu, a onda je drugačije od drugih. A šta ćemo sa detetom koji ima majku i oca ili očuha, koji vrši nasilje u porodici? Ali dobro, to je nebitno, ali da, da se čestnice. Mene nervira, sorry, Dveri me jako nerviraju kada oni krenu to. Ajde. Ali imamo gomilu dece koje nemaju jednog roditelja. Nemaju dva, ali nemaju porodice. To. Da, ovo je poslanica Janjušević je pominjala zakon o finansijskoj podršci porodici. Mm. Pa šta definiš šta je to porodice? To moraju da budu mama, tata, sin, čerka. Da, ili ako imate dva sina, a pa ne, onda vi niste. Ili ako imate, dakle, šta je pa? Pa? Da, i ovo je porodice, da, zašto to nije porodice, da? Porodice vrlo jasno definiše porodicu. Otac, majka i dete. I to je to. Znači, ukoliko je u pitanju jednoroditeljska porodica, to već ne možemo zvati porodicom, jer zakon jer ne prepoznaje tako. Mm-hmm. Ukoliko je otac i dete, to nije opet porodica. Ukoliko su baka, deka, dete, opet nije porodica. Zakon je vrlo specifičan u tom pogledu. Da, i moralo bi da se... Da kažemo da. Diskriminatoran. Mm-hmm. Isključivo je samo diskriminatoran, da. Mm-hmm. Dakle, pominjali smo i taj tweet, i videli smo ga malo pre, tweet ministra Popovića, dakle, da je neprihvatljivo da Roko ima dve mame, a Ana dvojicu tata. Dobro. Ali ono što je ta slikovnica iz Hrvatske u stvari otvorila kao jedan novi niz problema ovde, a to je da mi u stvari, iako tvrdimo da se u potpunosti zalažemo otvoreno za slobode, za poštujemo evropske vrednosti i na putu smo ka Evropskoj uniji, prihvatamo sve ono što to ta zajednica nosi, mi i tekako imamo institucionalizovanu homofobiju. Tako. I šta tu može da se uradi? Dakle, koji korak tu može da se napravi da se nešto promeni? Dakle, mi sad pričamo o vladi u kojoj nam sedi gej premijerka i ministar koji je homofob. Inovativan ministar. Da. To su inovacije. Da, inovativan je skroz. Ono što definitivno stoji jeste da mi treba budemo društvo u kojem je ok imati različite stavove. Jeste vi, izvinite, Jelena, što vas prekidam, ali da li ste u toj, ta situacija je bila, ima tome pola godine, da, možda čak i više, iz reakcija koje su nastupile, dakle, da li vam je u potpunosti jasno da živite u državi koja se ne da saglasiti sa onim što govori ministar Popović i da mu je to jasno stavljeno do znanja? Ne. Nažalost, ne. Mislim da mu nije jasno stavljeno do znanja, mislim da nije sankcionisano i da se svi zapravo ministri i zapravo i većina poslanika krije iza imuniteta, nažalost. Ja mislim, iskreno se nadam da kad im isteknu mandati da će moći drugačije da se zapravo rešavaju takve stvari. Ono što se dešava definitivno jeste da ne postoje sankcije. Do sada nismo videli ni jedno da je neko sankcionisan zbog svojih izjava. Onog trenutka kad budu krenule sankcije, ja se iskreno nadam da će se govori način prezentovanje određenih stvari promeniti. Mm-hmm. E sad vidjet ćemo šta će to dovesti. Ja se iskreno nadam da će dovesti do nekog otvorenog dijaloga u kom ćemo moći da iskomuniciramo zapravo sve naše različitosti i da ćemo zapravo doći do poboljšanja kvaliteta života generalno u celoj Srbiji. Ako možemo da pogledamo kako mi... Mi smo podneli tužbu protiv ministra kod poverenice za zaštitu ravnopravnosti i sada čekamo. On može da se pozove na imunitet. Pozvaće se na imunitet, naravno. Ako se pozove, onda mi njemu stvarno ništa ne možemo. Da. Znači, on može da diskriminiše, a poverenica da će kaže on ima imunitet. Što je tek ono problem. Zar to nije njegov stav ako hoćemo otvoreno... Jeste. Da, izvinim sa što prekidam. Ono što se konstantno dešava jeste mi imamo YouTube klipove, mi pratimo skupštine, mi pratimo zasedanja, mi pratimo sve. I mi zapravo sve njihove izjave imamo. Ali ti zapravo ne možeš ništa jer on kaže, ja, okay, ja, on lično iznese lično svoj stav, ali kaže, on posle toga kad ti njega pritisneš, on kaže da, ali ja imam imunitet. Ali šta vi težite da vas svi prihvate? Ne tražim ja da mene svi prihvate. A ja ono što tražim jeste da me niko ne napada. Jer ako meni Ustav garantuje bezbednost i dostojanstven život u Srbiji... Ako on iznese svoj stav, da li je to napadanje? Nije to njegov stav, on je nosioc javne funkcije. I to ima dodatnu težinu. To nije rekao Popović građanin, to je rekao Popović ministar. Koji je ovaj narod ga izabrao. Za njega su i neki ljevi lezbijke glasali za njegovu političku opciju. Šta je on prekršio tom izjavu? Zakon protiv diskriminacije. On je automatski diskriminisao nekoga. Koji član? 21. A i s tim što je tu je izneo kontradiktorna dva stava, jer kako je beše napisano u tvitu, u vreme dok se mi borimo protiv bele kuge... Protiv jeste bele, da. Oni promovišu istopolne porodice, ček. Da. Znači, promovišu decu. Da. To je bora protiv bele kuge. Rekla beše ministarka da i mi imamo svi reproduktivne organe, je li tako?
Tako je, a njima, s druge strane, to je vrlo skandinavski model poboljšanja nataliteta. Mislim, ne znam kako ti kažem. Ti odobriš svim građanima, bez obzira na seksualnu orientaciju i rodni identitet, da imaju prava da imaju decu, da usvajaju decu i slično. To je vrlo produktivan metod za poboljšanje nataliteta. Ne, ali mi ovde ne govorimo o tome. Mi ovde govorimo o heteroseksualnim vezama iz kojih bi trebalo da se rađaju dece. Vrlo je jasna ta populacijona politika koja se spravlja. Jasno je populacijona politika i ministarka bez portfelja je vrlo jasno stavila do znanja sve što je vezano za to. Usvojen je zakon o biomedicinskoj potpomognutoj oplodnji koji jeste diskriminatoran, bez obzira na to što on ženi kao pojedinci podozvoljava veštačku oplodnju i biomedicinsku potpomognutu oplodnju, ali zapravo lezbijke su isključene iz celog tog zakona. Što opet dovodi do toga da imat ćemo klinike, da imat ćemo banku sperme, ali da opet ćemo mi otići u inostranstvo i odnećemo negde pare drugde. A što je potrebno da se dogodi, dakle, da se promeni ta vrsta odnosa? Dakle, da vi imate jednu, pa čak i okej meru, dakle, druge zemlje su je sprovodile kada je reč o populacijonoj politici, ali ona s druge strane samo onako podjaruje i otvori ta neka vrata za mržnju kada je reč o homoseksualnim parovima. Dakle, jel ćemo mi to stalno tako da se borimo između dobra i zla, tako što kažemo da nešto... Mi svoje pozicije se branimo od tih napada. A što biste vi to radili ako bi trebalo... Zar to nije posao za institucije? To pokušavam da... To jeste posao za državu, ali u slučaju da država ne može da sprovede svoje zakone, koji su bazični, ukoliko podzakonski akti ne može da sprovede, onda smo mi tu kao civilno društvo, kao pojedinci, kao građani, građanke ove države, da reagujemo. Mi smo konstantno u poziciji reagovanja od kada su se usvojili zakoni i pre usvajanja zakona zapravo... Rekli ste da pratite sednicu Skupštine, ja verujem da i oni koji su pratili da su uspeli to da vidu šta promoviše se u stvari u institucijama. Naprimjer, šef poslanika naprednjaka Aleksandar Martinović i onaj čuveni klip Ana je tu. Poslanič. A čega se sti... Ne mogu to da dozvolim. Poslanič, razumeli smo. Ne, samo sedi. Poslanič. A ne. Ne mogu. Meni je sad samo pitanje, dakle, taj mikrofon koji je isključen, čini mi se da je mnogo veća buka, mnogo više govori od toga nego da je dozvoljeno da se, brate, dozvoli čoveku da slobodno govori ono što misli. Ali su oni prošli kroz... Bez obzira da li Ana tu ili nije. Oni su prošli kroz katarzu, ove su počeci, kada još nisu znali da ne smeju protivu Ane. A Ana je lezbijka, znači ne smiju ni protiv lezbijki. E, onda su oni prošli, tako učili su, najvjerojatnije imali seminare i sada su vrlo oprezni. Nema homofobije to, ono, kod naprednjaka, jer znaju da time u stvari narušavaju Anin ugled. Tako da su se oni tako malo smirili i naučili kako treba. Ali mi na ostop imamo to jedno veliko ali. Nemam ja ništa protiv. Ali. I sad u tom ali ima svašta i ispadne. Da, ja volim, ajde da odemo u taj nacionalizam koji Dveri toliko vole. Jeste, a što bi lezbijke rađile, ono, male Dance i Čehe kad mogu to sve ovde u Srbiji dobro? Što da idu u inostranstvo i da ono rađaju strance kad mogu onako našu Srpčad? Može, nije problem, radit ćemo i Srpčad, nije problem. Politički program za ovu godinu. Ali onda kad nam zapravo država to omogući. Izvinjam se. I sad, dakle, da ostane nam to pitanje, pomenuli smo ga na početku, ta dva dana kad je Pride i LGBT zajednica vidljiva. A ono što mene stvarno zanima, dakle, ako mi pričamo o velikim problemima, imamo priču da institucije same ne znaju kako da se postavi. Imate društvo u kome homofobija, kulja, na šta god. I zbog čega vi svi zajedno ne možete da se saglasite oko jednog dana Prajda, oko zajedničkih poruka, nego i to mora da ide u dve kolone.
Pa, eto je pitanje za Jelenu. Zašto Jelena, na primjer, nije šetala u subotu, nego Jelena čeka septembar? Jelena ne čeka Jelena je septembarska klasa. Da, ono što bih ja rekla, da Jelena čeka samo prve Prideove, rekla bi se, jer ja volim te prvi Beogradski Pride, pa odeš, prvi Splitski Pride, pa sad prvi Pride u Skoplju, pa čeka se Sarajevo. Ove, to je mnogo interesantnije. Da, ja sam na Pride, dolazim na Prideove, šalim se. Ove, Pride kao način vidljivosti, kao borba za i prezentovanje politika mi je vrlo jasna platforma. Ono o čemu, šta se dešava, jeste da mi imamo različite načine prezentovanja svojih politika. Mi ne moramo da se složimo. Ne traži se od, ni od koga drugog se ne traži da se složi, samo se traži od LGBT zajednice da mi budemo složni. Ali čekajte, Jelena, dakle, ovo u junu matičarka normalno, je li tako? Okay. Septembarska je reci da. Da, tako je. Pa u čemu je razlika? Razlika, dakle, ista stvar. Da, razlika je u načinu, to je, tako ćemo biti iskreni, i u tome ko dolazi na taj Pride. Razlika je u tome da nobe jesu prisutne članice zajednice, ali vidjet ćemo mnogo veću političku prisutnost na septembarskom Prideu, recimo. Iz prostog razloga što tu su onda bezbedonosne procene drugačije, pretpostavit ćemo, pošto nisam bila u pregovorima ove godine. Pa dobro, ali to znači se državi dozvoljava da ima svoje važnije i manje važne geve, je li? Pa, tako šta ste time dobili? Da je septembarski državni Pride praktično, jer mi smo ti koji, pod broj jedan, mi ne tražimo da nam dođu političari da bi se slikali. Dođite iskreno, nemojte dolaziti. Masa ambasadora, političara dolazi na taj septembarski Pride, ali je on bogatiji. Mi ovaj Pride pravimo od sredstava koji sami prikupimo između sebe. Mogao se vidjeti u subotu rukom pisani transparenti. Jelena, ali ko vas tera? Sačekajte do septembra pa napravite svi jedan. To vas pitam sve. Da li ima dovoljno prostora za sve nas? Da mi Pride organizuju nevladne organizacije koje nisu iz ove zemlje. Ako mi nismo kadri sebi napraviti Pride, ne treba da postojimo. Ali nećemo napraviti. Ajde da se vratimo na junski i da vidimo snimke i fotografije. Mi smo danas prošetali kroz grad. U subotu. U subotu, da. U septembru će proći Pride kroz zatvoren grad, gde nema žive duše, gde imamo hiljade i hiljade policajaca. I tu su nam svi diplome, svi političari koji hoće da se slikaju, dođu kao na modnoj pisti, od tačke A do tačke B, ništa nam čak nije ne obećaju. Ajde makar da nas lažu nešto, ni to više ne rade. I sada svi se islikaju, svi ih podržavaju, oni nemaju to ali, ali njihovo ali još gore. Oni kažu mi sve to podržavaju i ne urade ništa. Tako da ja ne želim da mi pravimo Pride da bi se oni slikali što za svoje unutrašnje potrebe za politiku u Srbiji, što za inostranstvo i za Brisel. Znači, Jelena, septembarski Pride se pravi da bi se slikali političari, diplomatski kor. Ne samo zbog toga. Diplomatski kor. Morate da imate na umu na to da zapravo beogradski Pride je počeo 2010. To je krenulo 2009. kada je de facto bila zabranjena parada ponosa i onda krenemo 2010. pa nadalje. Tu postoji određena tradicija i zbog toga dolaze određeni političari, određeni ambasadori, određeni inostrani gosti i sl. Ono što se dešava u poslednjih par godina, nažalost, jeste da dolaze političari da bi prikazali kako je situacija u Srbiji predivna što se tiče LGBT zajednice, kako smo mi sve to regulisali, sve to predivno, a zapravo u realnosti činjenica je da ništa toga ne postoji. I onda je moje pitanje zašto to dozvoljavate? Mi sad ovde sat vremena pričamo da ništa nije, a vam je onda okej da u septembru dođu i da prošetaju i onda je sve u redu. Ali zato postoji junski Pride. Ne samo junski Pride. Ono o čemu govorimo, to nije samo da su ta dva događaja koje su javna u Beogradu, u Srbiji. Prošle godine je bila nedelja ponosa u Nišu. Konstantno je u zadnje dve godine zapravo imamo i pa ajde kažem nedelju ponosa u Novom Sadu. Uskoro će biti povorka ponosa u Novom Sadu, nadamo se. Znači, što se tiče Beograda, obeležavamo sve značajne datume za LGBT zajednicu. Idaho, Coming Out Day, Trans Visibility Day, Intersex Day. Mi izlazimo tih dana na ulice konstantno. Nismo mi vidljivi samo kad su u pitanju Pride-ovi. Ali zapravo političarima najinteresantniji jeste septembarski Pride, jer oni će zapravo tada doći prošetati zajedno sa članovima i članicama zajednice. Oni hoće, ali vi nećete imati zakon o istopolnim zajednicama, vi ćete imati ovakav zakon kakav dobijete u parlamentu i onda opet se vraćam na početak. I tako mi zadnjih 8 godina konstantno idemo, to je 9 godina, konstantno idemo u krvu. Konstantno imamo iste zahteve, konstantno imamo iste parade ponosa i konstantno imamo iste događaje koje se dešavaju. Samo se menjaju političari, ali se politika zapravo Republike Srbije ne menja. Neko je hteo pitanje, izvinite. Koja je poenta tog septembarskog Pride policajac će vas čuvati, ono.
To je pitanje za septembrski Pride, ne za nas. Pa ja mogu da, mislim, možda jeste za njih. Možda jeste za njih pitanje, ali ono što mogu da ti kažem, meni jeste svaki Pride poenta. Svaki Pride i svaki događaj koji jeste javan, meni jeste to prilika da ja pokažem svoju politiku. I da se politički angažujem i da budem aktivna. U tom slučaju, da, ja ću izaći na sve događaje koji jesu javni i reći ću da, zahtevam zahtev za registrovano partnerstvo, da zahtevam da se reaguje na zločin iz mržnje, da zahtevam da se usvoji zakon o rodnom identitetu. Jer ja imam pravo na to. Zapravo. I medijska vidljivost. Tako. Jer kada gledamo press clipping, ono sad ide onako, jun skoči, onda opet nema ništa i onda september skoči. Mm-hmm. I to je to. A što je medijska vidljivost? Sad govori Jelena o zakonu zločinu iz mržnje. Dakle, sprečavanje zločina iz mržnje. Dakle, šta je medijska vidljivost kada imate, ne znam, pretučanje čovek, pa imate sada ovog modnog kreatora, sad se vi razumete u to kako se čovek zove, dakle, koji je sada optužen zbog seksualnog uznemiravanja maloletnika. I to su tako isto tako neki bikovi i to su tako isto neki problemi koji se takođe vezuju za LGBT zajednicu. Istina, ali ajde sad prvo to, ja potpuno razumem da mi treba da se ujedinimo jer smo tada jači. Mi to pokušavamo godinama, platforme. Ali nam ne uspeva. Ne da se ujedinite, nego ono što je moje pitanje, da li se vi bavite isključivo interesima sobstvenih organizacija, jer znate šta, mnogo je ljudi pripadnika LGBT populacije koji nisu, koji ne šetaju na Prajdu, dakle oni su među mojim kolegama, ali da li se i bavite njihovim pravima? Naravno, dakle, da. O tome se radi. Dok se vi delite, šta je sa ljudima koji nisu ni na jednom ni na drugom, a deo su iste zajednice? Da, zbunjeni su. Ono što definitivno stoji jeste da mi možemo biti podeljeni i podeljene koliko god mi želimo. Nama su svi zahtevi ka državi isti. Poštovanje zakona, usvajanje novih zakona i reagovanje na zločine / govor mržnje. I to je to. Da, nije to sad ono podjelo. Junski je za brak, a septembrski je protiv braka. Pa, sad pa nije, da se to bih razumela, jer kažem, oba su... Vrlo je slično. Da. Da, ali negde vidim ja da ta naša pozicija u odnosu ka državi, da mi sada kao vidite koliko smo moćni, sad ćemo mi vas, hoćemo to i to, mi nemamo tu moć. Zato što smo razjedinjeni i država to vrlo koristi. I njoj to svakako odgovara. Ali ne, ako pogledamo i u ostale, mislim, koliko vi novinari imate udruženja, ne znam, ti ni sami da izbrojite, svaki dan ih je sve više i više, pa niste, ali verujem da se oko nekih bitnih stvari ujedinite, pa makar to bilo, ne smeju da se ubijaju novinari. Pitanje, da sad, kad smo stigli dotle, dakle, pitanje je da li, nije stvar koliko ima Prajdova, već da li imate presude za zločine? Ne, iz mržnje. Ko ne završava te poslove? Gde je to? Šta, tužilaštvo? Mu podradi svoj posao, a... Tako je. Dobro. Da. Ministarstvo unutrašnjih poslova po prijavi odradi svoj posao, spremi se iskaz, spremi se zapravo sva papirologija koja stigne do tužilaštva. Tužilaštvo koje zapravo taj član krivičnog zakonika 54a i dalje ne zna da tumači, a ukoliko dođemo do sudstva, tu je tek opšte rasul. Zato što oni ne mogu da prepoznaju čak ni nivoje diskriminacije, direktne i indirektne diskriminacije, zločine iz mržnje se i govor mržnje se zapravo ne procesuira nikako. I koliko mi bi trebalo da imamo tih Prajdova, evo ja nemam ništa protiv, evo ne bude i januarski, i februarski, i martovski, koliko god njih je potrebno da bude da bi se ovakve stvari rešavale? Da li ih rešava Prajd? Šetnje. Ne rešava ih Pride, ali Pride otvara mogućnost prisustva u javnom prostoru, LGBT zajednice, iznošenje javno tih zahteva. Malo pre smo pričali da je tad najviša medijska pažnja upućena baš na organizatore Pride-a sa tim koji iznose svoje zahteve. I to je jedini moment kad mi možemo javno pred svim kamerama da kažemo šta zapravo želimo i koja su nam prava uskrećena. Da skinemo tu stigmu, da mi imamo prava, da tražimo neka veća prava. Nemamo ta prava. Ali kako se šalje ta poruka da su svi jednaki i da se svačija prava moraju poštovati? Evo, idemo jedan super primjer. Sećate se kad je na Labrisovoj konferenciji bio onaj nemački aktivista koji je pretučen. Pre neki dan je bila presuda, taj dečko koji ga je pretukao je osuđen na godinu dana zatvora, nema diskriminacije jer nije znao da je on gej pa da ga zbog toga bije. Mi imamo primere da su više LGBT aktivisti u poslednjih nekoliko godina pretučeni u Beogradu. Nikada nije nađeno ko ih je pretukao, a kamoli da je došao do suđenja. E, ali imamo nemačkog gej aktivistu, tu sad moramo da nađemo zato što nam za vratom stoji nemačka ambasada. Ja stvarno kažem,
kojoj ambasadi da se mi onda kao srpski ono gej i lezbijke nakačimo da umesto nas nekoga šiba. Pošto izgleda mi kao organizacije nismo dovoljno moćni. Ali s druge strane, ukoliko uzmemo u obzir, na primjer, tek je prošle godine prva presuda po antidiskriminacionom zakonu koji je usvojen 2009. Tek je prva presuda na osnovu seksualne orijentacije bila prošle godine. Znači, nama treba da profunkcionišu zakoni, pa treba u proseku jedno 10 godina. Da se ustanovi sudska praksa. Da se iskoristi ta klauzula obična, što znači dovodi do tog problema da ćemo, znači, ukoliko 10 godina, znači 2022. ćemo imati prvu presudu za krivični zakonik. Zašto? U tom celom procesu najviše trpe građani, jer mi smo građani ove države. A jel jeste, da se vratimo opet na ono pitanje, čija je Srbija? Moja. Naša. Naša, da. Sve to moje. Naše, da. Veliko vam hvala što ste bili moji gosti. Hvala i studentima Fakulteta političkih nauka. Hvala vam što ste nas pratili. To je bio Odgovor, a mi se vidimo u nekoj sledećoj sezoni. Doviđenja.